Bilo je jako hladno, znači bilo je u minusu te noći i Sam sa sobom nije poneo kaput. U kaputu su se nalazile sve njegove lične stvari, novčanik, novac, sva identifikacija, lična karta, vozačka dozvola. Sve je to ostalo na potkrovlju zgrade gde se održavala žurka. Sam je pokušavao da ubedi svog brata Adama da je okej, počeo je onako ulicom kao da džogira kako bi mu pokazao da je potpuno trezan i da je okej. Kretao se Mulberry ulicom prema ulici Houston. Adam je bio u fazonu, ovaj je pijan i krenuo je nazad na zabavu. Međutim, posle par minuta, možda 5 minuta maksimalno, shvatio je da nije bila dobra odluka da ostavi brata dole, tako da je sišao opet i otišao da ga traži. Međutim, nije uspeo da ga pronađe. Bilo je negde oko 1:30 ujutru kada je on skrenuo u ulicu Houston i tada je poslednji put viđen.